Dobar dan svima, ja sam profesor fizike Nikola Stevanović, radim u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Brenovcu. Ja sam deo programa CERN-a za edukaciju mladih budućih naučnika i želim da vam prenesem moje iskustva boravka ovde, ali prvenstveno bih hteo da dam odgovore na neka pitanja. Prvo pitanje je u kom dobi sam, koliko sam imao godina kada sam prvi put razvio neku želju i potrebu da izučavam prirodu i prirodne pojave. To je bio 4. i 5. razred kada sam prateći naučno-popularne emisije i časopise i posmatrajući pojave u prirodi razvio želju da znam kako se one odvijaju. Naravno, tu su mi mnogo pomogli moj brat stariji, jer i on, pošto je stariji od mene, izučavao to već kroz predmete matematike i fizike i mogao je da mi da donekle odgovore. Naravno, moja majka mi je mnogo pomogla jer je uvek me podržavala, i majka i otac podržavali da budem što bolji đak, da redovno učim, tako da se to znanje nagomilavalo, ali kako se više znanja tu nagomilalo i što sam više znao, više se pitanja otvaralo i stvari su postajale mnogo interesantnije. Kada malo bolje razmislim, naravno, nastavnici u školi, prvenstveno moram da istaknem nastavnice matematike i fizike, matematike Novku Boričić i fizike Veru Ninković, svojim predanim radom su iznedrile tu želju za novim znanjima iz prirodnih pojava i naravno što sam više znanja dobio, više me je zanimalo šta se nalazi iza toga. Kasnije u srednjoj školi Dragica Ivković je svojim interesantnim primjerima iz života, primjerima fizičkih zakona i prvenstveno eksperimentima podstakla da ja dublje uđem u to. Jednom prilikom posle republičkog takmičenja mi je dala jednu knjigu i ja sam tu kopiju knjige nabavio. Knjiga se zove Božja čestica od Nobelovca Leona Ledermana. On je dobio Nobelovu nagradu izučavajući osobine neutrina. Neutrina su elementarne čestice koje, koliko mi znamo, kreću se skoro brzinom svetlosti, koliko znamo, njihova masa je skoro nula, jako slabo interaguju sa materijom koja se nalazi oko nas i naravno dolaze, ovi koji dolaze sa sunca, milijarde njih prolaze po centimetru kvadratnom, znači jako maloj površini, i mi ih ne osjećamo, čak već najveći deo njih, skoro retko koji, najveći broj njih prolazi kroz zemlju kao da uopšte nije tu, samo par njih možda interaguje sa zemljom i naravno jasno nam je zašto biste dobili Nobelovu nagradu ako nađete osobine neke tako neuhvatljive čestice. Ono što bih ja istakao kao najbitnije istraživanje ovde u CERN-u jeste sam duh CERN-a, gde imate jako veliki broj naučnika koji se udružuju u tom naporu da se odgonetnu fundamentalne osobine prirode, fundamentalne osobine materije i tih elementarnih čestica od kojih se sve sastoji. Naravno, da biste to uradili, vi morate da pomerite granice tehnoloških mogućnosti. Kada već to radite, sem znanja koje ostavljate budućim generacijama, ostavljate tehnologiju koja je na ovom mestu na planeti ubedljivo najnaprednija. Veliki broj naučnika ovde prolazi, postoji velika edukacija tih naučnika, dosta njih ne ostane ovde, već nastavi dalje da poboljšava tehnologije po svetu i u drugim kompanijama i to je jedan jedinstveni primer gde znanje koje se dobije ide dalje i poboljšavate celo društvo, celu civilizaciju. Trenutno ono što je zanimljivo, koje tehnologije se razvijaju se tehnologije veštačke inteligencije, jer imate u jednoj sekundi preko 100 milijardi događaja, od toga imate 100 gigabajta podataka samo po jednom detektoru koji morate da obradite, to klasični računari, a ovde imaju bukvalno najbolje računare i imaju pristup najboljim računarima na svetu, super računarima, ne možete da obradite tako efikasno. I sledeća stvar je veštačka inteligencija i kvantni računari, dosta smo učili o tome, ja ću to
onda moći da prenesem učenicima, da im odgovorim neke pitanje. Naravno, kada stičete neko znanje, otvaraju se nova pitanja, što je dobro, jer fizika, kako znamo danas, ona nije završena. Postoje mnoga još i dalje nerešena pitanja, što i nije tako loša stvar, jer deca i ljudi se rađaju sa potrebom da uče, sa radoznalošću, sa ljubopitljivošću, i to je ono što treba negovati kod mlađih učenika, a to je da se ta glad za znanjem ne ugasi, ta glad za ta radoznalost prirodna, dečija, da se ne sputava, već da se hrani, jer je to budućnost čovečanstva i ljudskog roda. Upravo u tim svetlim primjerima radoznalosti, želje za novim znanjem. Tako da ako bih ja mogu da prenesem neku poruku sebi kad sam imao 12-13 godina, jeste da nastavim, da me vodi ta znatiželja, i isto bih poručio mojim učenicima da budu vredni i da to sve što ih interesuje, sve što hoće da ostvare, da mogu to da ostvare samo ako budu uporni i da nikada ne odustaju. Hvala na pažnji i doviđenja.